potpredsednikom italijanske vlade ili predsednikom Lege, predsednikom Salvinijem. Dakle, u ovom trenutku najznačajnijom i najpopularnijom figurom u italijanskom političkom životu. Razgovarali smo o nekoliko važnih stvari. Prvi i najvažniji, čini mi se, i ja sam to pitao na otvoren i konkretan način Matea Salvinija i on je rekao, vidjet ćete u mojoj izjavi i u mom saopštenju i sada vam kažem, računajte na Italiju, računajte na mene lično, da imate ogromnu podršku za evropski put i mi ćemo tražiti brzi prijem Srbije u Evropsku uniju. Dakle, ovo što sam rekao je citat, dakle, on je to rekao da će na svakom mestu i ne da čeka formiranje novog Evropskog saveta, Evropske komisije, posle formiranja novog Evropskog parlamenta, iako je, vidi se čovjek sasvim u evropskim izborima, dakle, da je ono što je najvažnije, to je da će Srbija apsolutno i u svakom trenutku moći da računa na istinsku i iskrenu podršku Italije. Obojica smo konstatovali da su naši bilateralni odnosi dobri, 4 milijarde i 200 miliona evra je naša trgovinska razmena, Italija je naš drugi spoljno-trgovinski partner, dakle, i verujemo da to možemo još da unapredimo. Ovdje smo govorili i o sveukupnoj situaciji u Evropi. Rekao sam mu da kada dođu poruke iz Evrope, ne želimo proširenje, ne možemo ni Srbiju, ni mnoge druge, da je to i našim ljudima u Srbiji, nisam to krio od njega, loš signal, jer da naši ljudi se posle takvih poruka loše osjećaju i da reaguju suprotno onome što bi Evropa želela da vidi. I onda se neki ljudi čude zašto popularnost Evrope nije na onom nivou kako bi oni želeli. I tražio sam da se vidi jasnija podrška Srbiji i da su Srbi kao i građani Srbije kao lojalni ljudi da će pokazati tu vrstu lojalnosti i prema Evropskoj uniji na najbolji mogući način. Dakle, mislim da je to gospodin Salvini i tekako razumeo. Govorili smo posebno o velikom broju naših građana koji žive naročito na severu Italije, dakle, od Vičence, Verone, Udina i o mnogim njihovim preduzećima koja rade u našoj zemlji. Dakle, pozvao sam Matea Salvinija i čovjek je izuzetne energije. Mnogo sam sreo uspešnih državnika, ali ima izuzetnu energiju. Dakle, retko se to sreće i pozvao sam ga da dođe posle posete predsednika premijera Contea. Dakle, pozvao sam ga da dođe u Beograd uskoro i ja očekujem da kada se završe ovi izbori da ustanovimo i tu agendu i da predsednik Salvini dođe u Beograd, da ga dobro dočekamo. A za nas je važno, jer Mateo Salvini danas pravi svoju savezničku mrežu u centralnoj Evropi sa zemljama Višegradske grupe, sa Austrijom. Želi dalje da razvije, ovde će biti, ja mislim, i Nebojša Stefanović za 7 dana, gde će se razgovarati o borbi protiv terorizma i narkokartela, ali i o budućim migratornim kretanjima. Ja sam rekao i Mateo Salviniju, dakle, ljudi, prošli put mi smo se ponašali civilizovano, solidarno. Ukoliko bi se bilo kad desilo, molimo vas da za razliku od prošlog puta nam neko kaže šta je to što se očekuje od nas. Jer mi prošli put, mi smo samo pokazivali svoje veliko srce, ali smo bili kao guske u magli. Ni od koga nismo dobili ništa, šta, kako i na koji način da se ponašamo. I mislim da je Mateo, da je gospodin Salvini bio veoma zadovoljan razgovorom i mislim da smo ušli u srž stvari i u srž onoga što mogu da budu interesi Italije, ali što može da bude i interes Srbije, koju ne morate da gledate isključivo kao zemlju južne ili jugoistočne Evrope, već i zemlju centralne Evrope i da pokušamo da uhvatimo tu vrstu voza, da pravimo savezničku mrežu zemalja koje hoće da nam pomognu da zaista uđemo u Evropsku uniju, da to ne bude otprilike neki cilj pokretni koji nam stalno izmiče, već da vidimo možemo li to da dostignemo ili ne možemo. I mislim da razgovor po tom pitanju bio veoma dobar i da je dobro za Srbiju što smo ovakav kontakt napravili sa Mateom Salvinijom. Je li bilo reči o Kosovu? Pričali smo i o Kosovu, pričali smo i onome i sa njim i sa njegovim savjetnicima oko svega što se zbivalo 99. godine i ja sam rekao i Mateo Salvinio da i danas
su veoma otvorene i teške rane našeg naroda zbog onoga što se zbivalo pre 20 godina. On to čovjek apsolutno razume, kao što znate i vi koji ovde radite u Italiji. Dakle, i Italija je, razume se, priznala Kosovo, ali ono o čemu smo razgovarali, to je da Italija želi da bude deo rešenja, da Italija hoće da pomogne na sve moguće načine i da Italija razume poziciju Srbije. Naše pozicije su različite, ali Italija razume poziciju Srbije i razume i naše ponašanje i razume ponekad i naše frustracije i sve drugo. Tako da mislim da možemo da računamo na Italiju kao iskrenog prijatelja, na gospodina Salvinija kao iskrenog prijatelja naše zemlje, što nije mala stvar za našu Srbiju. Večeras će svakako biti reči o Kosovu. Što očekujete od sastanka bilateralnog sa Federico Mogherini? Što očekujete od ovog sedmog procesa Brdo-Brioni? I bile su demonstracije, odnosno bit će zakazane su za danas. Kako vi gledate na to? Ja sam na demonstracije navikao. Kako da vam kažem? Jutro sam bio, ili juče, kad već, nije ni važno, u predsjedništvu. Sa tri strane sam imao demonstracije. Jedna je bila IKL, drugo su bili ovi stručnjaci, njih nekoliko sa druge strane, i sa treće strane je bio Simo Spasić, i sa četvrte je bila neka grupa koja je nešto protestovala. I onda u koju god prostoriju da sam otišao, nigde ništa nisam mogao da čujem. Ali kako god okrenete, ne brinem ja zbog demonstracije. Moj posao je da radim u interesu građana Srbije i srpskog naroda. To što će da protestuje Albin Kurti, to mi služi na čast i to je, još jedan put da podsjetim, srpski narod koji je taj ko dobro radi i u njegovom interesu. Jer na pitanje, a zašto bi Albin Kurti protestovao protiv mene? Nikada ga u životu nisam pomenuo. A podsjetit ću vas da je čak jedan put imao neslane šale na račun moje maloletne ćerke, dakle, što mu kao otac neću oprostiti, a ne kao političar, to govori o njegovom nevaspitanju i nepristojnosti i ništa više. To što će da organizuje demonstraciju ili nešto slično, nisam fasciniran nikakvim demonstracijama. Fasciniran sam da može da postigne neki rezultat, da smanji javni dug, da urade negde nešto, da naprave negde nešto. To što će da viču i arlauču po ulici. A bezbednost je provereno da će biti na zadovoljavajućem nivou? Pa na kakvom god da bude, kakve to veze ima, šta mogu oni da urade. To je sve priče za malu decu. To tako mali Đokica zamisli da može nešto da rešava vikanjem, urlanjem i prebijanjem, neko upadanjem s testerama i motkama negde, ili tako će i on sad u tirani da reši nešto. I šta može, ne može ništa. Tako da to je vama novinarima zanimljivo, da imate nešto da pišete, pričate, pošto to ljudi vole da čitaju. Neće naši ljudi da čitaju o javnom dugu, o putevima. Znaš, ljudi, ima incidente, to udri njega, udri ovog, udri onoga, to je ono što ljude zanima. Tako da mogu ja da kažem šta hoćete o susretu s Mateom Salvinijem, danas će svi da pričaju o ovom super deki. I to je to. Tako da, kako god da okrenete, a što se Kurtija tiče i svih ostalih i Beriše i ne znam koga, neko ne rade svoj posao, mi ćemo svoj posao. Da odgovorim vama na pitanje za susret sa Mogherini i što očekujemo od Brdo-Brione procesa. Svaki sastanak na regionalnom nivou, makar ne doneo nikakve rezultate, donosi neku vrstu stabilizacije odnosa i prilika. I nadam se da ćemo kroz razgovore koje ćemo imati umeti ili uspeti bar neke od nedoumica, dilema i problema da rešimo, ili da bar malo spustimo loptu oko svih događaja u našem regionu. Ako to uspemo, veliki rezultat. Što se tiče Federike Mogherini, ona je bila u Berlinu, nismo bili u Berlinu, pretpostavljam da će biti rekapitulacija onoga kroz što smo prošli, analiza onoga kroz što smo prošli, šta je pred nama. I ja ću reći samo jednu stvar, dakle, ne možete da razgovarate, zato ponekad neko misli da imamo velike frustracije, sa nekim ko ne poštuje nešto što je potpisao pre 13 godina. Ako ste potpisali CEFTA 2006. a Srbija vam čak i 2008. kada ste doneli protivpravnu odluku o odcepljenju od njene teritorije, uzimanju dela teritorije, Srbija vam ni tada nije ukidala pravo da nešto prevozite do teritorije centralne Srbije, da bilo šta napravite, poštujući CEFTA sporazum i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ne možete to da radite. I to mora da bude jasan stav Evrope. Kada bude bio jasan stav Evrope,
onda će Priština to morati da poštuje. To nije pitanje njihove tvrdoglavosti ili hrabrosti, već snage i jasnoće stava Evrope. I u to ne može niko da me ubedi da je drugačije. Ne postoji taj čovjek koji može da me ubedi da je to drugačije. Tako da, verujem da će i to ići u tom smeru i da ćemo još jedan put dobiti od Federike Mogherini tu vrstu podrške za nastavak dijaloga, ali moram da budem iskren i da kažem da ona bila apsolutno fair i da je uvek govorila da su da je ukidanje taksi kondicija sine qua non za nastavak razgovora. Tako da očekujem istu vrstu poruke i u Tirani. A s obzirom na neslaganje koje spekulacije su bile u medijima između Haradinaja i Edija Rame vezano za te takse, da li čekaju? Spekulacije, to je svaki dan. On je danas optužio Haradinaja, danas optužio Ramu i Tačija da zajedno sa mnom nije uništavaju Kosovo, već cepaju Kosovo i tako dalje. Tako da mene Haradinaj kad god napadne, čini mi se da kao i Aljvin Kurti nešto lepo govori o meni. Tako da ja neću da ga zaustavljam u napadima na mene i na našu vladu i na sve drugo, samo nek nastavi. Ljudi će još bolje da razumeju koliko dobro radimo za svoju zemlju. A što napada njih, ja u međualbanske odnose da se uplićem, ne pada mi na pamet. Što se mene tiče, mogu da se svađaju 3 dana i 3 noći bez prestanka i da im pomognemo ako hoće i 4. noć i 4. dan. Eto, hvala, srećan rad. Hvala.